просто что-то такое. Идемо на Safari Desert. Ага. За джипуема Toyota Land Cruiser V8 5,7 кубика. Бензин. Бензинјара. Потрошња около 25-30 литра. 7 нас и кренуло плюс. Порта Тупака, Калифорнија Лов. Nalazimo se u pustinji. Vozili smo se od Dubaja jedno sat vremena. 100 km, 50 km smo od Omana. Goto šta kažeš? Kako se ne prevrnemo, nije mi jasno. Ako umrem, baš ću umreti sa osmehom na licu, pošto ne mogu da... Kog je pustinja? Jao, kako je divan pesak. Thank you. Yeah.